Ono čime ću, o čemu ću pričati ja danas, to je kako ući u svet programiranja. I prvenstveno ću da stavim fokus na web programiranje zato što se time bavim. Ono čime ću započeti tu temu jeste kako početi uopšte. Verovatno se svi to pitate kako početi sa programiranjem. Odakle učiti? Imate dve opcije u tom slučaju. Prva opcija su verovatno kursevi, to je logično, a druga opcija je samostalno učenje, mogućnost samostalnog učenja. Što se tiče prve opcije, kurseva, imate obične kurseve i imate online kurseve koji su, što se mene tiče, vrlo, vrlo zanimljivi. Zato što su namenjeni onim ljudima koji iz lokacijskih ili nekih drugih jednostavno razloga nisu u mogućnosti da prisustvuju regularnom pohađanju kursa. Tako da napomenut ću sada prednosti i mane jednog i prednosti i mane drugog pristupa. Što se tiče kurseva, iskreno, kursevi su dobri. Kursevi su dobri i zaista mogu pomoći početnicima. Danas, kao što sam rekao, su možda najbolji, najpopularniji ti online kursevi. Pouzdano znam, nisam pohađao ni jedan kurs, ali pouzdano znam za, recimo, Oxford Akademiju, na kojoj imate mentora, sopstvenog mentora, sa kojim možete da časkate, da ga pitate šta god vam nije jasno, da prodiskutujete o bilo kom problemu na koji ste naišli, da dobijete neki savjet od njega ili neku smernicu, što je veoma, veoma bitno. I takvi kursevi su individualnog tipa i vi sami diktirate tempo vašeg učenja. To zavisi od vas koliko ćete napredovati. I kako će teći taj kurs, kojom brzinom. Prednost kurseva uopšte jeste to što nećete previše lutati kao što sam ja to radio. Googlao na sajtovima ako mi nešto nije bilo jasno, ukoliko sam naišao na neki problem, googlao sam, pokušavao da rešim taj problem, bukvalno odvajao ceo dan za neku bezazlenu stvar. I onda posle rešavanja tog problema bukvalno lupate sebi glavom o sto. Iskreno, to će se dešavati i kasnije. I nakon završetka tog kursa, to će se dešavati. Zato što je to programiranje, jednostavno, samo što tada nećete imati neko ko će, u ovom slučaju mentora, koji će da vam da neku smernicu ili da vam da neki savjet. Morat ćete samostalno to da rešite. Mada, nećete morati samostalno, imati uvek Google. Google je čovjekov najbolji prijatelj. I eto, reći ću za kurse da su stvarno generalno dobri. I upišite kurs ako imate para. Dakle, ukoliko imate solidno izgrađenu financijsku konstrukciju, upišite kurs. Zašto ne? Ne vidim razlog zašto ne biste upisali. Ali još jedna stvar je jako bitna sa kursevima. Kurs nije dovoljan. Jednostavno, nemojte da mislite da samim tim što ćete pohađati kurs da je to dovoljno i da ćete biti neki programer veliki. Morate svakodnevno odvajati po par sati van tog kursa i ukoliko želite da postignete što pre željene rezultate i da napredujete u tome. Dakle, kurs nije dovoljan. Eto. Što se tiče druge stvari, samostalnog učenja, naravno ukoliko nemate novca, koji biste izdvojili za sticanje tih veština. Verovatno pitate sebe da li je neophodno zaista upisati kurs. I odgovor je ne. Ne morate da upišete kurs, nije potrebno, nije neophodno, nije ni presudno. Pa postoje besplatni kurs. Naravno, pa upravo tome želim da kažem nešto. Danas na internetu imate pregršt tutoriala, pregršt internet sajtova na kojima možete da,
da učite programiranje. I iskreno, to koliko ćete napredovati zavisi pre svega od toga koliko želje i volje, koliko rada i truda, koliko budete odlučni u tome. I najbitnija je možda upornost i istrajnost. Najbitnija, verovatno. Tako da od toga zavisi koliko ćete vi napredovati u svemu tome. I iskreno, suština je u tome. Koliko se vi uopšte trudite za to. Naravno, znam i da mnogi od vas nemaju vremena, iskreno. Znam par ljudi odavde koji žele da uče, ali nemaju vremena. I u tom slučaju ćete morati jednostavno da bolje organizujete vreme. Makar morali da se odreknete nekih stvari. Samo da popijem vodu. Da, evo, ispričat ću baš specifično za moj slučaj kako sam ja počeo. Ukratko, sasvim ukratko. Kada sam ja počinio, sećam se bukvalno da sam proveo jedan ceo dan tako što sam googlao na internetu i što sam gledao YouTube snimke i čitao na raznim web sajtovima da li je kasno početi sa programiranjem. Sam navršenih toliko i toliko godina. To je bilo prošle godine, čini mi se. Da, jeste. I moj savjet vam je, ukoliko imate takvo razmišljenje, batalite to. Počnite samo što pre. To je najbitnije. Da počnete. Izgubit ćete samo taj jedan dragoceni dan. Ja sam počeo da učim programiranje zbog toga što sam jednostavno od uvek želeo da budem programer. Ali mislio sam da je za to potrebno dobro poznavanje matematike. Nije u tom momentu možda imao ko da me usmeri. I pogrešio sam. Upisao nešto što je meni potpuno strano. Nisam ni znao šta je socijalni rad. Iskreno. I još jedna stvar zbog koje sam počeo da se bavim programiranjem, zato što volim logičko rešavanje problema. Veoma, veoma bitna stvar u svemu tome. Ukoliko volite logički da rešavate stvari, programiranje je prava stvar za vas. I ne morate uopšte da pokazujete nekakvo interesovanje za programiranje. Ako volite da logički rešavate stvari, zavolit ćete i programiranje. Tako ja bar mislim. Sada, želeo bih da kažem jednu posebno važnu stvar u svemu tome. Nema veze sa programiranjem, odmah ću vam reći. I to je možda tema o kojoj će pričati Nemanja. Ali je i te kako bitno i ja mislim da je to suština svega. Veoma je bitno da radite ono što volite. To je veoma bitno. I usudit ću se da kažem ovo, džaba vam novac ako ne radite to što volite. I ja sam to tek kasnije nekad uvideo. I verujte mi da čak i ukoliko imate neku povećanu zaradu koja je povezana sa tim radnim mestom na kojem ste trenutno, nikada nećete biti u potpunosti zadovoljni ako ne volite to što radite. I verujte mi, ako neko kaže da je zadovoljan na prinuđenje i prisinjen da radi, samim tim zato što mora da ima para, jednostavno, moram da imam para i to je to. Verujte mi, ili nema velike ambicije i dovoljno mi, ja imam para i dovoljno mi, to ću da radim, ok. Ili jednostavno ne želi da neko zna i vidi da je on nezadovoljan. Tako da, eto, to je veoma bitno i hteo sam to da naglasim, iako je totalno van teme. Tako da, ako nešto volite, pa sad sam htio da kažem nešto o tome, eto. Kada volite to što radite, ustajete ujutru, idete na posao, nakon završetka posla, jedva čekate da dođete da radite, da dođete na radno mesto i krenete sa radom, a onda nakon toga odete kući i nastavite da radite. I tako po ceo dan. 12 sati, 10 sati. Tako da, eto, ja otprilike dnevno radim, ajde, neka bude 10 sati.
trenutno. Nekada više, nekad manje. Ali to je prosek neki. A koji programski je? Sad ću i to da kažem. Polako. Strpite se. Polako, strpite se. Htio sam da kažem samo ako nešto volite. I ako... U ovom slučaju govorimo o programiranju. I ako baš želite to da radite. Imate neki posao sa strane. U redu. A niste zadovoljni tim poslom. Pa neka imate i platu, ne znam koliko platu. A odvojite vreme, uzmite par meseci, uzmite godinu dana. Ali makar ćete posle znati da volite, da radite to što volite. Tako da, eto, na vama je da odlučite šta ćete. Ako nemate prevelike ambicije, onda u redu su i te pare koje imate već. Da, rekli ste o programskim jezicima. I prvo bih želeo da kažem da li je programiranje teško. Što je se verovatno isto pitate. Jeste programiranje teško, iskreno, i svaki posao je težak jednostavno na svoj način, to je kliše, to je normalna stvar. I niko vam neće reći da je posao koji obavlja lak. Ima jedna stvar koja je posebna, povezana sa programiranjem, a to je da programiranje traži specifičan neki mentalni sklop interesovanja. Ovde pre svega mislim na ono što sam malo pre spomenuo, a to je logičko rešavanje problema. I napomenut ću ponovo, ako volite logički da rešavate stvari, onda ćete zavoliti i programiranje. Tako da to je odgovor na to pitanje da li je teško. Jeste teško, ali ukoliko ga volite, neće vam biti toliko teško. Da li je potrebno prethodno iskustvo? I to se verovatno pitate. Pa uvek je bolje imati prethodno iskustvo, neko početno bazično znanje jeste potrebno, ali nije ni presudno, tako da nije ni neophodno. Potrebna je pre svega želja za učenjem, to je najbitnije. Ako imate želju i volju za učenjem, nebitno da li je programiranje u pitanju, postići ćete to. Tako da iskoristio bih priliku da citiram poznatog američkog preduzetnika Jim Rona koji je rekao da formalno obrazovanje može da ti obezbedi da zarađuješ za život, ali bogatstvo može da ti obezbedi samo edukacija, što je nema veze sa ovim što sada pričam, nema veze sa iskustvom koje sam napomenuo, ali je i te kako povezano sa tom željom za učenjem. Dakle, ako imate tu želju za učenjem, onda ćete uspeti u tome. Veoma je bitno to. Tako i kod programiranja. Dakle, ta samo edukacija koju sam spomenuo se odnosi na želju, na tu želju za učenjem. I to koliko ste odlučni u tome, koliko ste uporni, istrajni, od toga zavisi koliko ćete napredovati. I to sam isto spomenuo, ali hoću ponovo da, to je veoma bitno. E, sada ću govoriti o programskim jezicima. Pod obaveznim se naravno podrazumeva HTML i CSS, to verovatno svi znate. Da, o web programiranju, da. HTML i CSS, jednostavno da biste nastavili dalje, morate da znate makar neke osnove. Nakon toga, ukoliko to budete savladali, uspešno, a pokažete recimo interesovanje za web dizajn, što je sasvim u redu, onda možete da krenete recimo da se bavite JavaScript. Reći ću za one koji možda ne znaju, možete recimo da uzmete i jQuery koji, izrazit ću se malo laički za one koji ne znaju, to je pojednostavljena verzija JavaScript, kao neki framework, ukoliko vam je to jasna biblioteka JavaScript, koja će isto završavati posao na sličan način kao i JavaScript za neke, možda za neke komplikovane stvari, neće. Posle toga možete se fokusirati na neki jezik koji se izvodi na strani servera, ako vas to zainteresuje. Pa tu imate nekoliko programskih jezika. Imate jednostavno više opcija, PHP, Python, Ruby, koji god želite možete da izaberete i nećete pogrešiti verovatno koji god izaberete.
ali ja sam se u mom specifičnom slučaju odlučio za PHP zato što je najtraženiji, najpopularniji. PHP poslova uvek ima. I ima ih puno. I programski jezik koji se, po mom mišljenju, relativno brzo uči. Naravno, to zavisi i od vas, koliko ćete ga brzo naučiti. I još jedna stvar, svi alati koji su vam potrebni za rad sa PHP-om su vam besplatni i dostupni. Preuzmete ih sa interneta i bukvalno za par minuta počnete da programirate. Tako da to je na vama je da se odlučite koji ćete programski jezik izabrati. Ali eto, HTML, CSS, ukoliko pokažete interesovanje za web dizajn, JavaScript, jQuery, šta god, možete još nešto drugo. I nakon toga, eto, PHP bih ja preporučio, iskreno. I znajte da niste sami. To je veoma bitna stvar koju sam malo prije spomenuo. Niste sami u svemu tome. Toliko je moćna postala internet zajednica da će vam bukvalno za svaki problem sa kojima se suočavate, a bit će ih svakodnevno, na raspolaganju će vam biti desetine hiljada programera širom sveta. I ukoliko imate to na umu, veoma je ohrabrujuće ako znate da niste sami i da imate nekog uvek da pitate za savjet. To je to što se tiče programskih jezika. Sada na kraju bih nagovestio nešto što će verovatno, što voleo bih u suštini da zainteresuje više one koji gledaju, pošto znam da ide live. Znamo svi da je potražnja za programerima ogromna i da je u stalnom porastu. I upravo zbog toga mislim, možda se i varam, da definitivno je programiranje budućnost društva i naše ekonomije uopšte, to je činjenica. Možda se i varam, ali ja mislim da će nekad u budućnosti, možda u skorijoj, možda ne, HTML i CSS postati nešto slično što su danas Word, Excel i pa neka bude i PowerPoint. Ajde. Mislim da će postati deo osnovne informatičke pismenosti. A svi znamo da je ona nezaobilazan jednostavno zahtev današnjeg života. Svi moraju da znaju, ukoliko žele da se zaposle na nekom normalnom radnom mjestu, moraju svi da znaju Word, Excel. Mislim da će tako biti i kasnije sa HTML-om i CSS-om. Jednostavno, preporučio bih svima, eto i koji gledaju putem interneta, da počnu sa programiranjem, da makar krenu informativno da se bave HTML-om i CSS-om. Ukoliko ih to zainteresuje, da krenu dublje da se bave tom problematikom koju nude ta dva jezika. I lepo je da kažem, stvarno je lepo znati kako internet funkcioniše, kako funkcionišu internet stranice. Niko ne zna kako funkcionišu internet stranice, a svaki dan koristite internet. Eto. Ukoliko, da, nakon toga, eto, možete posle HTML i CSS, to sam već rekao, možete JavaScript, PHP ili koji god programski jezik. I nemate šta da izgubite. Stvarno nemate šta da izgubite time što ćete odvojiti par meseci. A možete mnogo toga da dobijete. Ne samo potencijalnu zaradu, dobit ćete jednostavno jedan specifičan način razmišljenja koji nema veze sa programiranjem, ali pomoći će vam i u svakodnevnom životu, u planiranju, donošenju odluka, u svakodnevnom rešavanju problema. Dakle, programiranje jeste to, logičko rešavanje problema, kao što sam i napomenuo. Tako da, eto, preporučio bih svima stvarno da počnu, da krenu time da se bave.
I za kraj, ako vam to bude išlo dobro, onda odlično. A ako vam ne bude išlo dobro, jednostavno, onda ćete bar znati da to nije za vas i usmerit ćete se i fokusirati na neke druge stvari koje vam više odgovaraju. Eto, to je to od mene. Tako da, ako imate nekih pitanja, slobodno pitanje. Je li ima nekih pitanja? Backend više. Da. Pa ne pričam sam. Izvinite, kažite. Rekao sam, ukoliko imate, da, ukoliko imate para, upišite kurs, ali učite svakodnevno. Ukoliko nemate para, jednostavno sedite kući i učite samostalno HTML i CSS za početak. Eto, za početak to. Ali pogotovo je bitan HTML. To je pogotovo bitno. Tako da, eto. Kaži. Da, ima, ali ako je neko zainteresovan, on će da... Da, upravo si, da. CodeCademy je dobar. I možda i najbolji, da. Ukoliko želite neki online kurs. Da. Tako da, imate, kucajte na Google i vidjet ćete, ima brdo tutorijala. Znači, ako znate da makar malo surfujete internetom, znaćete. Ima još nešto? Dobro pitanje. Stvarno, zato što ja nemam maštu, iskreno, za web dizajn i meni je pogodnije da mi neko da gotov proizvod i onda da ga ja uradim. Da, to je bitno za web dizajner. To što ste vi spomenuli. Još neko? Da? soldatech.rs. Ako na to mislite, na web adresu. Da, nisam mogao jednostavno sve da kažem, zato što i on podeljeni smo. On će reći, on će me dopuniti. Eto tako. Jel ima još nešto stvarno? Ako ima? Nema ništa. U redu. Hvala. Moje strane. Da iskoristim priliku da vam se zahvalim što... Malu samu ispravku za Uroša. Bogatstvo može da se stekne ako vam tetka nešto iz Australije ostavi, pa čekate da ne kažem šta. Da završim još priču. Konkretno, web programeri se dele na front-end i back-end. Da pojasnim priču, to jest kako to sve funkcioniše u, da kažem, u nekim većim firmama. Obično se projekat, da kažem, neki veći projekat uzme i onda se on deli, da kažem, postoje, čak što više može aplikacija da bude toliko velika da postoji potreba i za MySQL programerima. To deli se na celine, recimo, Uroš bi radio front-end, ja radim back-end, treći neki čovjek radi, recimo, kompletno serviranje tih podataka, upita u bazu i tako to, od slučaja do slučaja. Kao neka firma možete da dobijete i čist front-end, samo radite, da kažem, tu prednju stranu,
što ste vi pitali za dizajn, tako da mora da bude usko vezano i za dizajn. Ako je to, ja bih, nadovezao sam se malo na Uroš, izvinjam se zbog toga. Opet priča, trudit ću se da ne preklopimo ja i Uroš priče, kako ući u svet programiranja. Ja sam neko ko je probao sve u Pirotu i van Pirota. Uvek nekako verujem da nekako sutra može da bude bolje, pa mi nije problem da odem da radim nekoliko meseci u nekoj firmi, pa onda odem u drugu, treću i tako to. To je nekada imalo dobre strane, nekada loše strane. Na kraju sam stigao do programiranja, konkretno do web programiranja. Biće i priče šta je trenutno, neko je malo prepitao šta je trenutno aktuelno, koji programski jezici, gde se koriste i tako to, sve ću to da spomenem. Samo da krenem na neku moju priču. Verujem da će mladima to da koristi, da se nekako što bolje odluče. Naravno, svi mi posle završetka bilo kakve škole verujemo u svoju tu neku budućnost i da će da nam bude bolje, međutim, realnost je malo drugačija. Ja sam završio mašinstvo. Da kažem, nije mi bilo problem ni da studiram i da nađem posao. Valjda imam sreću sa nalaženjem posla, ne znam. Krenuo sam ono kako ja vidim mašinstvo još iz srednje škole, kao modeliranje, ajmo, crteži, volim da to nešto da crtam, da budem precizan i tako to. Krenem ja, verujem u priču, kad prva firma u koju sam otišao, ajde neću da imenujem, je važila za neku ozbiljniju firmu, lokacija je u Beogradu i radili su jako dobro za švedski Volvo. Međutim, dobrodošli u Srbiju, pa znate kako se to tamo radi. Plata je bila 25.000. Za mojih 10 sati, kao nov i mlad radnik, od mene se tražilo sve, od čistačice do programiranja CNC mašina, gde sam se ja i prvi put i susreo sa programiranjem. Kao što možete da vidite, to su CNC glodalice, obradni centri. Ukapirao sam priču da Srbi vole, mislim, ja sam Srbin, izvinjavam se zbog toga, generalno vole da... Pa, iskreno pričam, generalno vole da naplate tuđu muku i nečiji posao. Napustio sam tu firmu i rešio sam da se vratim u Pirot. Verovatno ću da kažem i ovo će da vam koristi. Prošao sam sve pirotske fabrike. Ajde da kažem sve ove veće. Ista situacija, The Company, ljudi ako me gledate, izvinite, ali moram da kažem realnu situaciju. Oni imaju, recimo, tehnologiju koju nema, u stvari, ajde kajem, retko neko ko u Srbiji ima tehnologiju, da kažem, vezanu za mašinstvo, ali oni to koriste kad dođe neki klijent. Kao mi se pohvalimo, mi imamo 3D merne ruke, obradne centre koje koštaju po 2 miliona, ali to nama stoji tamo i mi brišemo prašinu, mi radimo na strugovima iz 73. godine tamo i to tako funkcioniše. Tamo sam ostao nekih godinu dana, vidim ja da to nije baš za mene. Promenim firmu, firma Syncom, koja je u Jovanovcu, radi neke slične stvari, međutim, greška kod fakulteta je što valjda mi učimo neku tehnologiju aktuelnu, a odete tamo i neko vam traži toleranciju od 200 i to da bi se napravile te 200, on stavlja foliju od cigare. Ja kažem, nešto mi ne valja sve ovamo. Drugi moj korak sa programiranjem, to jest ja sam ušao u celo to programiranje preko CNC mašina, ne znam da li neko zna, jako zahtevan i odgovoran posao. Vrhunac svega je bio kad je moj gazda rekao da ja samo pipkam dugmiće na mašinama. I verovatno nisam ja njemu mogao da objasnim da u stvari ja kontrolišem mašinu. I jednom prilikom kad sam mu rekao da zbog samo promene plusa ili minusa ja mogu da polovim mašinu i da napravim 20.000 evra kvar, recimo.
Ja mislim da oni dalje veruje da mašine dolaze sa programima i da mi stvarno imamo dva dugmeta, crveno i zeleno, i da mi tako radimo. I kao klasičan Piroćanac, budućnost je u Tigru. Imate tu malu sličicu gore. Ovo verovatno gledaju. Pričam za neki drugi Tigar. Nemojte da se ljutite. Šalim se, ja tamo nisam pronašao sebe. I ne znam, ljudi kao, jao, ti radiš... Ja nisam mogao da verujem da ljudi mene ogovaraju što ja radim u Tigru. Ja sam toliko bio nesređen, u mom nasilju svila, on radi u Tigru. Daj, ljudi, molim vas. Kao što sam rekao, ja tamo nisam pronašao sebe. Neću da pričam o firmi ništa. Svakome, ako me smatrate za prijatelja, ja vam kažem, probajte da vidite šta je. Ne mogu da budem bezobrazniji od toga. Samo da smislim u trenutku priču. Nisam našao sebe, ipak je velika organizacija. Kao što svi znate, dole je Igra prestola glavna stvar. Ako imate nekoga, onda ste i vi neko, ako nemate nikoga, onda ste i vi niko, i tako ide ta priča. Tako da sam posle nekih godinu dana morao da stanem s tim. U međuvremenu dok sam radio, u stvari, ajde da kažem, posle 5 dana u Tigru ja sam shvatio da to nema da bude to. I da sam morao da počnem da se bavim nečim drugim. I onda sam krenuo da učim programiranje. Odakle, kako? To mogu da, verovatno vas zanima. Prvo što mislim da je Uroš rekao, krenete kako učiti, šta učiti, pretražujete kao i svi ostali ljudi. Rekao bih da se mi ne razlikujemo od nekih drugih delatnosti kao što su, da kažem, medicina, građevina, kako god. Samo se trudimo da radimo to što radimo dobro. Ulažemo dosta napora, rada, pretraživanja, učenja, sve sa jednim ciljem da bismo ispoštovali rok i da uzmemo pare. Ko su programeri? Programeri smo ja, Uroš, svi vi. Ako rešite da budete sutra programeri. Sa druge strane, sad ja ovo pričam iz nekog mog ugla, ali nije bilo tako na početku. Jeste lako, ali i nije baš. Neki proces mora da se prođe. Proces, ajde, krenut ću odmah da se nadovežem na programiranje. Recimo, stadijum učenja, kad krenete da učite, Uroš je malo pre rekao, ajde kažemo za web programiranje, HTML i CSS. Da kažem, u osnovi on čak nije ni programski jezik. To su neki jezici koji se nazivaju opisnim jezicima i oni nemaju izvršavanje nekih pozadinskih funkcija, ali bez njih ne možete da radite. Ceo web koncept bi vam pao u vodu. Međutim, krenete, ajde, prođete HTML i CSS koji, ja kažem, jako bitan i odlučite se jednostavno u jednom trenutku morate da krenete da radite neku serversku logiku i to neka bude, ajde, za primer, PHP ili to što mi radimo. Ovako, neko moje viđenje. U prvom trenutku bit će vam nejasna sintaksa. Sintaksa, to je ono što... kucamo sve one slova, brojeve, ne znam, razne karaktere. Vremenom mahinalno sve to učite i vidite kod gde grešite, onda vidite problem u logika. Logika je kao i uvek glavni problem. Posle toga, posle nekih pola godine, da kažem, ili godine, ili zavisno od čoveka kome koliko treba, vi stignete u stadijum da vam je sve nejasno. Ne znate da li znate ili ne znate sintaksu ili ne znate da li znate ili ne znate logiku. Jednostavno ne znate gde grešite. Otprilike. Kažem, dosta toga ima na internetu, dosta toga ima od tutorijala, predavanja, čak što više vremenom steknete neke prijatelje, možete da pitate, učite i najbolje je što sve to ne stane odmah. Generalno, onaj ko se bavi programiranjem, sve dok se bavi programiranjem, mora će da uči
i moraće da istražuje. To je zato, zato što taj svet ne spava. 24 sata se razvije i vi morate da pratite nečije trendove da biste bili konkurentni za posao. To bi bilo ukratko to, jednostavno o programiranju. Svako mora da prođe neki proces edukacije u zavisnosti od vremena, truda koji se uloži, dobijete neke željene rezultate, ali ti košmari ne prestaju tad kad vi kažete ja znam, u stvari vi tek tad krećete da, da se trudite i da radite motivisani novcem. Često trend je da su sad sve web aplikacije sve veće i veće, sve veće i veće, neretko su tu, da kažem, po 3-4 programska jezika uključena, od kojih morate da znate sve, jer ako ne znate bar jedan, onda cijela aplikacija pada u vodu. To bi bilo to o programiranju. Kada je pravo vreme i kako krenuti? Uroš je rekao da ne postoji pravo vreme, svako će to da krene da uči kad on misli. Trenutno, ajde realno da pričamo vidjenje ove situacije, trenutno se to plaća, pa ajde sad svi radimo programiranje. Inače da se plaća nešto drugo, ne znam da li bi bilo toliko programera i kao sad mi pričamo vama, mi sve znamo, ovo ono. Ne, to je samo, tako samo zbog para. Ja sam realan. Ljudi se trude da uče, sad mislim nije kasno početi ni u 40-im, nije rano ni sa 15 godina, kad god ko misli, neka krene da uči. Kako krenuti? Pa kao što sam rekao, najverovatnije ćete morati da krenete od osnova i to od osnova u zavisnosti kojim programiranjem želite da se bavite. Svako programiranje ponaosob iza sebe ima ogromno polje i podataka i stvari bez kojih ne možete i koji jednostavno morate da znate da biste radili. Kažem, baš svako ovde imamo C, C++, Java, Python, PHP, JavaScript, da ne pričam još neke aktuelne, ajde da napomenem C#. Jednostavno morate da znate sve iz pojedinih oblasti koje mislite da se bavite da biste uopšte bili konkurentni i da biste mogli da radite. A ljudi koji se bave time jako dobro vide one koje znaju i koje ne znaju i da kažem da oni koji znaju već sigurno negde imaju posao, dobro zarađuju i tako to sve ide svojim tokom. Šta je danas aktuelno? Neko je malo pre pitao o programskim jezicima. Ovo je, da kažem, na temu opšteg programiranja. Izgradnja aplikacija za video igre i mobilne aplikacije kao i razvoj Androida, za to je zastupljena Java, koja je danas, ajde da kažem, po nekim zvaničnim istraživanjima, ja mislim na prvom mestu po potražnji. To su doprineli pametni telefoni, recimo, i naravno aplikacije i njihove igre. C# kao neizbežna, da kažem, svi ostali programski jezici su derivati C-a, C++-a ili C#-a, tako da oni, imamo i tendenciju toga da se neki programski jezici s vremena na vreme dođu u neki stadijum kada im padne popularnost, pa se vrate ili se ugase, ili imamo dosta tih prethodnika, ali C, C++ i C# su u osnovni jezici, stvoritelji celog tog, cele te neke platforme za programiranje, tako da bez C#-a mislim da ozbiljni programer ne bi mogao sebe ni da zamisli. Da kažem nešto o PHP-u, to je programski jezik koji mi radimo. PHP je izgradio, da kažem, neku najpoznatiju internet aplikaciju kao što je Facebook, to je i aplikacija i društvena mreža i šta sve ne je još. Jako dobar programski jezik. Radimo zato što on se plaća, zahtevan je, ima dosta posla u njemu, ali sam PHP neće biti dovoljan.
taj svet brzo raste i brzo se razvija, da u okviru PHP-a imamo najmanje 10 popularnih frameworka koji se traže. I vi ste danas u problemu kao PHP programer, imate non stop ne potražnju za čistim PHP-om, nego tu je, spomenut ću neke, Laravel, CodeIgniter, recimo CMS-ovi kao što su WordPress, Drupal, ima ih još, ne mogu trenutno da se setim. Da kaže nešto o C++-u, kada je potrebno da se direktno povežete sa hardverom i kako biste izvukli maksimum snage iz procesora, to su, da kažem, neke osnovne stvari. Uglavnom, C++ se bavi izgradnjom nekih softvera koji se bave, ajde da kažemo, onim što imamo u kompjuteru. A za nekog na kraju, JavaScript, kao mislim najavljuju da je JavaScript programski jezik budućnosti, u isto vreme je mnogo moćan, u isto vreme je, da kažem, i lak za učenje. Svako ko bi voleo da proba programiranje, može da proba jer on vizuelno daje efekte. Neki drugi programski jezici mogu da budu dosadni za početak. Znate, vi radite ceo dan, a ne dešava vam se ništa. Ovde možete da radite svoje animacije ili bilo šta gde će da vidite rezultat onog oko čega se trudite i to daje nekada, recimo, dobar podsticaj za nastavak toga što se bavite. Ukratko, mogli bi da pričamo o još nekim programskim jezicima koje sam ja izostavio, ali smatram da je ovo dovoljno za neki početak. Voleo bi da kraj priče, da nekako se pridružim vama, pa da pojasnim neke stvari koje biste vi voleli da čujete, da ne pratim moj koncept, ja ovo sve već dobro znam, tako da ako želite nešto da pitate, bilo šta na bilo koju temu, izvolite. Sramota vas? Izvolite. Možda, ne znam. Da se ja počnem bavim stand-up? Hoću. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno. Izvini, ili imamo čoveka, hoće da pita nešto. Po potrebi malo manje front-endom, više se bavimo back-endom. Najaktuelniji trenutno radimo projekat za firmu Put Engineering iz Niša. Nije to neki deo, da kažem, nemamo neku veliku ulogu u njihovom front-endu, ali recimo back-end je kompleksan dosta, jer smo morali tu da vas i malo više upoznam sa aplikacijama kako ona funkcioniše. Recimo, oni su od nas tražili da moramo da im objedinimo sve zaposlene, mesta na kojima rade, datume rođenja, sve informacije o jednom čoveku, da to spojimo sa lokacijama na kojima rade. Na tim lokacijama postoje mašine da spojimo sa ne znam tamo čime, PP aparate, da im licenci ističe 30 dana pre nekog roka koji su oni uneli, imamo hidrante, imamo ne znam šta još, obrasce o proceni rizika radnih mesta, svašta nešto, ni ja više ne pamtim i mogu da kažem da je jedan od kompleksnijih softvera koji su trenutno aktuelni. Da, pa bez baza podataka besmisleno je raditi, ja mislim, PHP. Inače radimo MySQL kompletno sve. Mislim, rekao sam malo pre da bez PHP i MySQL to nije ta priča. Pa znate kako, u principu može da se radi na svim operativnim sistemima, ja koristim Linux. Linux zato što, recimo, Windows je više prilagođen svim korisnicima, dok je Linux nekako usko vezan za rad. Nemate vi sad tu nekih mnogo mogućnosti, već radite ono što vam treba. Bespotrebnu grafiku, svašta nešto, vama treba neke performanse računara koje na Linuxu rade dobro. Nisam vas razumio, izvini. Sad ću da vam kažem, trenutno su, ja mislim, aktualne verzije 16.10 i 16.4.
U buntu ja mislim da imam zadnju 16.10. Nemojte da me držite za reč, ili 16.04. To je to. Molim. Još neko nešto? To je to. Hvala vam ljudi puno.